Gde će staneš ti? Dobrodošli na literarno veče osnovne škole Vuk Karadžić koje se tradicionalno održava svake godine povodom dana škole. Na današnjoj literarnoj večeri predstavit će nam se učenici sa svojim najboljim radovima, skečevima, pesmama koje će ulepšati večer. Veliko hvala svim školama, učesnicima naše literarne večeri koji su nas udostojili svojim dolaskom i nadamo se da ćete uživati u našem programu koji smo se potrudili da vam zauvek ostanemo sećamo. Hvala. Smo jedini u Srbiji dobili 2 celokupno opremljena kabineta i u centralnoj školi i u izdvojenom odeljenju. Mi smo se zaista različiti i posebni. Grad može biti ponosan otvaranjem matematičkog odeljenja u našoj školi. Već druga generacija guta nova znanja i promoviše našu školu. Novi mladi matematičari svoje dodatne znanje stiču u okviru škole matematike, koju pohađaju svi zainteresovani učenici grada i okoline od 1. do 8. razreda. Prvi smo organizovali produženi boravak za učenike 1. i 2. razreda. Da učenici dobiju što veću jezičku i kulturološku širinu, postarali smo se uvođenjem fakultativnog predmeta kineski jezik, kao i znakovni jezik. Mi se